Prave gaserke one, naš one, naš one gaserke one, naš... Uf, najveći ljudi su kao, koje sam upoznala kao sporači ljudi s najvećom dušom kao... Kaže? Ivana bre. Ona gleda po hrazinu. Pa da bre, to je to bre, to su te gaserske priče, razumiješ? I bica ovo ono, ludnica i to. Hajde bre. Znači, i onda ona voli svega? Pa ne, najbolje da ne voli. Devojka mi se u facu smije, kaže ne smijem. Nemam komentar. Nisam ti se nasmijala. Ni u sekundi jednoj. Jebem vas usta, ona odvratna. Smrdljiva ona. Pfu jebo mi pas mater usta, smrdljiva. Da mi jeba. Pas mater usta. Ne mogu pobediti, nemoj od smradova ceo život. Znam tačno šta mi je pričalo, bre, ćao mi, sad mi priča bajke ovde. Priča mi šlagere neki, kapiraš, farba me ovde na... Svaki taj njen bivši je bio neki, razumeš? Pa ih tu pravda nešto i ne znam nija šta. Ako nešto mrzim, to je, brate. Da znam da mi se neko folira, da mi priča bajke neki, a da ovamo voli nešto drugo, razumeš? Treba bude majka sutra, bre, ne znam ovde da skuva dva jaja, bre. Ona sutra samo može nekog da iskoristava i to je to. Ništa drugo. Ništa drugo ne znam. Ma jebo me, pas usta. Jebi ga, privučete takva žena. Vi znate privlači takva žena. Ma šta si rekla, druže, da si ti normalno. Šta sam rekla? Užas, užas. Šta, pa meni je bolje da ja pušim i pijem nego da... Užas, niko ti nije rekao da to za to, bre. Nego šta? Pričaš neke nebuloze. Nije tačno nebuloze, ti kao da namjerno nisi teo da razumeš šta ja ću da kažem. Ja namjerno nisam teo da razumeš. Da, pa je ti ja moguće... Ja znam tvoj profil, to sam sad i Maj rekao, to je taj profil devojke koja voli kao gas, kao ludi smo ovo ono... O čemu pričaš? To je to, to si ti, ti si rekla da, pa ti da su ti ljudi koji su najviše, kako si rekla, ne, poroči, nego sam... imaju najveću dušu, ti ne, samo... Ne najveću, tako, nego si... imaju... Da, rekla si, tako si rekla. Hoćeš da sačekaš sekund, šta je s tobom, zašto ti, ti sve shvataš kontra. Ja pušim, ja pijem, kapiraš, ja volim da pušim, volim da popijem. Ja ne mogu da govorim, ja naravno da ne podržavam, bolje da neko ne puši nego da puši, bolje da neko ne pije nego da pije. Ali, po meni je bolje ako se ja iznerviram da zapalim cigaru, nego da na silu neću zapalim, da se istresam na tebi, na sestru, na... Znači, to je bila poenta. Poenta u toga što ti konzumiraš, si rekla time što si rekla da, ne, da je bolje da pušiš nego da se na neko... Ne, naravno da ne. A za nije bolja poenta da uopšte ne pušiš? Naravno da je bolje. Pa, tome smo mi pričali. Se, ali ja sam pričala o sebi. Ne, ti si pričala o svojima koga ti znaš, svoje ljude te ne, koje su poroči. Ne, moje ljude, ja sam rekla, da, stani, pa stani. Si rekla, pa nemoj da me sad, samo nemoj da me sad farbaš, kapiraš? Ko te farbaš? Ti me sad farbaš. Farbala, kako je veze ima s tobom? Šta si rekla i šta si pričala? A kako to veze ima s, ne razumiješ, nema nikakve veze sa mnom. Ima veze jer si moja devojka, pre ne želim da imam devojku koja ima takvo mišljenje. Kapiraš? Ima, šta, što je... Koja je u gasu, koja voli kao... Nisam ja. Kao ludismo kao. Ja u gasu zato što pušim i zato što volim da popijem. Ne, ko je rekao o tome? Pa ja sam o tome pričala, pa ne prebacujem. Ajde, nisi o tome pričala. Ja tebi ličila sam jako koji je u gasu. U gasu si, da. Što pušim paklu, nemoj što volim da popijem. Ajde, dobro, sad prebaci. Ne prebacujem, no to je bila poenta, ja ne mogu da govorim. Ja ne mogu, naravno da je bolje neko ne puši nego da puši. Ali evo, ako mene pitaš da ostavim cigare, pa bolje da ih ne ostavim. Ti si sama rekla da si, da znaš najviše poročnih ljudi koji imaju najveću dušu. Ja sam pravila uvod u smislu da sam dugo radila sa poročnim ljudima i u smislu da mogu da... Onda se ne izražavaš lepo. Vama dobro znam šta si ti rekla i šta ti misliš i to je to. Ti se ložiš na to i to je to. Ma ko se loži? Ti se ložiš. Ma nije što, zašto zato što pušem, zato što volim da popijem, ložim se na to. Ne, zato što voliš. Voliš to i to je to. Šta je problem? Ne, ja sam pričala generalno u životu da generalno sam dugo radila u takvom... Generalno u životu takvom... voliš to, a gas, ludi smo, daj idemo na rave, idemo na ovo, idemo na... U čemu? S muzikom na... Meni... na... Pa što, pa što volim da izlazim? Ne, šta je to nema problem? To nikakve pa veze. Ima nego kap... pričamo o porocima, ne priča niko o izlazcima. Ako su izlazci porok, onda ja ne znam ja pričam o čemu pričam. Ja pričam o tome kao da izađeš, da voliš da popiš i da voliš da pušiš. Da me praviš budalom. Ne, lepo razgovaram s tobom. Ti si trebala dođi tu da kažeš, da li imaš poruke, koji su tvoji poroci, da li je to dobro, da li je to loše, kada je priča? Ja sam to i htjela da kažem. A ne da ti filozofiraš. Ne, ja sam to i htjela da... Da, non stop ti nešto filozofiraš. Praviš se pamet. Na kraju ispadneš debil. Ne, zašto ja ispadnem debil? U mojim očima. Pa u tvojim očima, da, samo u tvojim očima. Pa očigledno da me samo ti ne kapiraš. Pa jednostavno pa ti kao da nećeš, razumeš? Ili ja jednostavno želim da te ukapiram, možda te neko drugi ne kapira, ne želi da te kapira. Podržavaš da prokocka neko 100-200 eura ne da kvalitetno. Ne, ne, da. Nisam da, tako jesi. Rekla. Ne, nisam ne, tako jesi, rekla. Nemoj mi se smeš. Ne, ne, nemoj smijem da mi se ti se. Sad mi pričaj da mi se smeš, smeš mi se u facu. Kako si bez normalan? Ne, smijem ti se!
Ne mogu da verujem šta pričaš. Nisam mi se nasmijala sad. Nisam ti se nasmijala. Sram ti bilo. Sram ti bilo. Ajde, nemoj pričati. Ajde, s lažovima ne pričam. Lažov si ozbiljan i manipulator. Jedan ozbiljan i podla si i zla. I ajde, idi gde hoćeš. Bravo. Ajde. Bravo. Ajde, šetaj. Bravo, svaki ti čast. Ljudi su navikli da mogu sve da izdržim. Znaš što je najveći problem? Navikli su da ne mogu. Ti tu glumiš, a onda odeš tamo u krevet i dumaš o tome, razmišljaš. Kako, samo te mi pitam, kako možeš da budeš tako bezobrazan? Mogu, tako je. Ne, nego ćeš ti mene čekaš ovde. Ako nešto prećutiš, onda prećutiš. Ne nabijaš mi na nos kad, na prvoj svađi. Pa ti meni nabijaš na nos, ja, ti meni... Ja ne nabijam na nos, samo sam ti rekao da ne trebaš... Niko ti ne traži da si ti meni izvinjavaš, nego da shvatiš neke stvari, bre. Pa što ti ne shvatiš? Ja da shvatim. Da. Evo... Ja tebe ne vređam, nijednog trenutka te nisam vredio to što sam te nešto posavjetovao i rekao ti šta ne valja. Stefane, nisam htjela da te uvredim. Uvredila si? Da, nisam htjela da te uvredim. Jesi mi uvredila? Da li misliš da si mi uvredila? Pa mislim da jesam. E? Pa dobro, izvinite. To je razlika između nas dvoje, kapiraš? Ja ti se kunem. Ja ti se kunem, ja tebe ne mogu prepoznam. Šta ne može me prepoznam? Ja tebe ne mogu prepoznam. Majke mi moje, ja ne mogu... Ja više ne znam šta ti kažem, kako ćeš ti da reaguješ. Ja ne znam gde onaj lik... Ti i ja smo od samog početka zajedno i isprdamo se i zezamo i pričamo o ozbiljnim stvarima i poznajemo se jako dobro. I? Pa ja ne znam šta je sad ovo, dakle tebi... Ja ne znam... Ništa, ajde. Šta, ne, kaži ništa, šta? Neću, ne mogu, Spiško, neću. Kao počeš i kao šta? Ne, ništa bitno, ne. Bolje da si mi rekla da ne može mi se digni. Bolje. Ja, čuti, molim te, molim te, čuti. Pa nemoj mi se smeš. Ma, sad ti se smem. Sad nisi krenula da se smeš. Jel realno da ti ovo meni pričaš? Ja se ne smejem. Sad se ne smeš i nemoj da mi se dereš. Ivana, još jedan put li mi se budeš tako izbrcala? Znači, odmah moraš da zaboraviš na mene. Znači, ti šalješ tu sliku, bre, da se ja tebi smijem, kralju u facu. Ja šaljem što. Da. Ti samo misliš ko gde će šas da se pošalje. Pa ti ćeš, ću ali meni... Ti si opterećen. Ne, meni moj dečko, ako kaže se njemu, da ako mi kaže da... S kome će još šta da pošaljem? Ako... Usta smrdljiva. Ako... Ajde, pomeri mi se, ajde, molim. Nemoj da me guraš, nemoj da me guraš. Dobro, okej, sad čekaj da ustane, ne trebaš da me guraš. Ajde, ne guram te nikaj. Nego šta radiš nego me guraš? Ti si moj dečko. Ajde, ti meni govoriš da... Ti meni govoriš da sam ja zla i podla. Šta me boli... Pa sutra će neko drugi tako me nazove kad ti mene tako nazivaš. Pa nazivaju ti ovako i onako šta? Pa da sam ja slušala, drugi ne bi bila s tobom. Pa napušite mi se... Sustava se... Ona od vas, ajde. I napušite mi se... Smrdljiva, eto, svi. Dobro je. Dobro veče, Milane. Stefane, pa ništa, Ivana, dobro veče. Katastrofa. Šta se ovo dešava? Moj je najveći problem što ja nekada ne znam da se izrazim kako treba. Iskreno, imam neko mišljenje o Ivani koje sam stekao gledajući je kada se svađa ovdje ili raspravlja ili ubeđuje neke druge ljude ovdje s nekim stvarima. Doktorirao sam je bukvalno kad nekome priđe, kad je nešto treba, kad se smeje, kada ne znam nija šta radi. Jednostavno u nekim situacijama ono to na meni pokušava. Imali smo priliku eto, pre neki dan da u krevetu smo bili i počela je nešto da me farba jer je znala da će biti pitanje možda ili klip o tome da je nešto su sa Filipom bile, nemam pojma ni ja. Mene to priča iskreno ne zanima, niti me dotiče. Više mi iznerviralo to što je došla i da me kao nešto obrađuje i da me da uvije u foliju nešto. I na kraju sam ja bio u pravu, eto, ovaj put možda nisam bio u pravu to što se tiče radija. Pošto su ovdje dve svađe bile na ovoj Ljuljašci. Dobro, da. Kako se zove, prva svađa je bila oko radija, ja i Janju smo imali tu emisiju koja je bila o porocima, jednostavno sam pukao nešto, iznervirao sam se i svašta, eto kažem, u tom besu, katastrofa. Jednostavno, i rekao sam da sam možda nekad i gori od Mensura što se tiče ljubomore, ali nisam, ja sam to prevazišao, sam tu ljubomoru, ali eto, ostalo još u meni neke te varnice, ne znam ja, iskre, kako se zove, da nisam baš kako treba, jednostavno, brzo planem, brzo se i pokajem, izvinim kada sam kriv. Ovdje sam svašta rekao, stvarno je katastrofa. Predstavio si je ovdje kao sponzorušu i potvrdio si sve one priče kada je drugi vređa i kada kažu da je ona sponzoruša napolju, da ima ljudi koji plaćaju. Pa ja ne znam šta se napolju dešava, iskreno.
ja ne gledam tako. Rekao si, ti si naučila s tim tvojima. Iskreno da je tako gledam, nikad ne bi bio s njom, tako da... A što si rekao onda to? Ti si naučila s tim tvojima? Pa ne, naučila je, mislim, to je... Da dobiješ sve. U besu sam to sve rekao, ne znam ni ja s kim je bila, niti znam jednog bivšeg njenog dečka. Tako da, samo me to iznerviralo što je podržala taj način, na primjer, života i to sve, tako da... Jednostavno, ja imam svoje prijatelje i najbolje koji, eto, su poroči, možda su najveći kockari. Ja to, mislim, ne podržavam, ali opet, ja ne, nisam rekao, nismo pričali da li neko je loš čovjek ako nešto konzumira ili bilo što. Ja znam, eto, najbolje ljude na svijetu isto koji se možda konzumiraju nešto ili se bave tim kockanjem ili ne znam nije šta, ali jednostavno sam se iznervirao jer je to, ona to pričala, još je posle Maja tu dodala da su ljudi, da nemaju muda ako ne probaju nešto, da, ako nisu poročni. Tako da eto, bilo bi bolje možda da su pustili klip iz radija, pa da su posle pustili ovo, bilo bi možda rekao mi jasnije jer eto... Samo nemoj da priznaju da su to radili. Dobro, ovdje je sad tema izgovorene reči s jedne i s druge strane. Da, da, mislim katastrofa. Ivana? Pa, što se tiče tih poroka... Ne znaš ni dva jajeta da skuvaš. Pa znam da skuvam, znam. Mislim... ne, različno sada kažem na temu. Ne, pa budi sad, dalje. Nama nije bilo ni malo smešno kad smo ogledali. Nije smešno, da. Pa ne, ja verujem da je vama sada smešno gledate to. Nije nam smešno, Milane, iskreno. Sramota nas je, ako ćeš iskreno. Pa ne znam, prošlo je dosta od ove svađe, zato sad ne mogu ovo tako ozbiljno da shvatim. Iskreno, da budem jeste mi onako pomalo smešno kad pogledam kako se ozbiljno svađamo oko neozbiljnih stvari. Ovdje konkretan problem opet ne postoji. Ajde, eto, sem tih reči, to da ne znam da skuvam dva jaja, da ne mislim da on misli da sam ja sponzorušao. Znam da nikad ne bi bio sa mnom. Mene je samo uvredilo to što on kaže kako si zla i podla, jer mene uglavnom, ako želi neko ovdje da me uvrede, koristi da sam zla, podla, da sam manipulator i tako dalje. I onda sutra će neko opet da uzme sebi za pravo, tako nešto mi kaže. To bi bilo sad ja njemu da uzmem i on se na mene izbrica da ja mu kažem, ne znam, agresivcu ili da pričam. Dobro, da, naravno. Ne znam da je, kako su ga ovdje nazivali. Ja mislim da, mislim da je, ne mogu sjetiti zbog čega, totalno sam se zabunila. Zbog čega je bila svađa? Druga svađa je bila jer si, dobro, ti mene nešto uvredila. Da. Prva svađa je bila oko radija i mislim, dobra, znaš šta je zanimljivo kod vas? Kako? Vi to, zanimljivo je, jer čujete lepo? Da. Zanimljivo je kod vas što vi to ne radite pod jorganom. Vi, ne čuje. Ne radimo. Pod jorganom. Od koga me ne čujete, samo da vidim? Za drugari? Da li je moguće da oni ne čuju voditelja od vas? Ne radite to pod jorganom, nego se svađate transparentno šta na umu to na drumu. Iskreno ti kažem, Milana, ja sam mislila da ćemo oni imati mnogo više svađe i da će tu biti mnogo više sukobe, da ćemo mnogo više da se kosimo, ali nije tako. No, prosto imamo te neke nesuglasice što odmah rešimo. Ja u principu sam... Ja znam, ja njega jako dobro poznajem. Ja znam kad se on umusi, kad govori da mu nije ništa, prosto osetim kad nešto nije u redu i uglavnom budem u pravu. A opet s neke druge strane, ja sam kod sebe promenila da uzmem da priđem prva i nije mi problem 100 puta. Ja, na primjer, imam čudan smisao za humor, nekom je to uvredljiv. Ranije kad sam se s njim zezala na neku kontu, on se nije vređao. Sad dobro, je to... nismo se mi toliko baš zezali na taj račun. Pa zato što nismo spominjali te neke stvari, da. Pa, i prosto znači, sad se nekako sve više meri, ali evo, generalno je ono veliko ništa. Evo, sad da pitaš... Milan te pita da mi to ne iznosimo, da iznosimo javno i transparentno, da ne iznosimo da, pod on i ja se nikad ne svađamo pod jorganom. Naravno, to sam mi, ja sam joj i rekao, par puta mi je u toj svađi nešto kad pričamo, joj, kako će to da zvuči napolju? Mene ne interesuje, Milane, kako će zvuči napolju i ko će sada... Mislio je da rešiš problem. Ma normalno, mislim, da ću ja njoj sada kažem, joj, ružice moja, samo da bi neko mislio napolju nešto dobro kao vezano za mene. Ne, reću ti tako, tap, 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 šta imamo i čao, zdravo. Tako i ona meni treba i to je to. Brzo planemo, ali brzo iskreno spustimo loptu. Mene se to sviđa. Naravno, kad je ozbiljan problem, verovatno ne bi, ali što se tiče ovih gluposti, brzo i ja i on spustimo loptu, tako da u principu je sve okej. Naravno, nije prijatno ovako kad se pogleda i jesu to teške reči, ali ja verujem da, eto, on kad se iznervira kaže... Jeste, kaže mi ono što, eto, možda ne mislim, ali znam da bi je uvredilo. Mislim, to je normalno, verovatno svako u svađi kaže nekog da bi, eto, uvredio. Taka je bila situacija. Ja opet kažem, mnogo sam težak, stvarno sam težak, ali eto... Problem je samo što ne znam nekada da se izjasnim ono što mislim kako treba, tako da to je to.
Kažeš pogrešnu reč ili... Pa možda pa kažem nešto, da, pogrešno nego... Ja da mislim da on to misli o meni, ja nikad ne bi bila s njim. Stvarno nikad ne bi bila s njim. Pa ja ne bi imaš s pored sebe devojku koja ima najjači vokabular, ja mislim u sve tri zadruge do sada i koja ume... Umejte kako da odgovori i lepo da priča, pa možda ćete malo i naučiti. Slažem se. Ajde, čujemo Ivu. Iva, sve vreme si pravila face i bila si poluotvorenih usta i upravo ovako si se bečila, kao da si iz Beča. Šta te ovde iznenadilo? Ovo je svađa jednog zaljubljenog para. Pa ništa. Sve normalno. Apsolutno ništa. Pa nisam nego... Nemam ja nisam kompetentna ja ovdje da išta komentarišem. Kako nekada si ovako došla? Pa ne, ja radim face tako i inače ovak. Nije ništa. Smiješno mi je on što je tako ovaj, kad malo popije, pa onda... Pa ja ne znam, mi smo imali za 2 meseca, evo 2 svađe. Ljudi koji imaju ovdje svađe svakodnevno, kao bože. Ne, nije ništa strašno, normalno. Nije mi jasno, iskreno. Čovjek malo kad popije, onda... Mislim, verovatno kao bože, kao čudo je... Ne, ne kažem ja da je tu išta... Sad, toliko to su neki njihovi sukobi mišljenja. Ja se slažem da to treba da se raščisti. Ne znam, jednostavno, on je malo tu popio, malo je bio grublji. Opet, na kraju su oni to... Nisam popio, jedno pivo sam, nemoj da me zajebati još da sam pijan. Ja se ne sjećam da je bio pijan. Ma ne, popio sam jedno pivo, ja i Anju smo popili na radi jedno pivo. Nije uopšte bilo... Ja bih stvarno volala da čujem konkretno mišljenje od nekoga, konkretno nešto u mene. Kažem opet, ja uopće ne želim, ja mislim da sam kompetentna da komentarišem njihovu vezu. Tko sam ja, da se ja uopće, da ja dam komentar. Normalno je da se svađaju, samo da čujemo komentar što kaže Čopićka konkretan od nekoga. Samo nek su oni sretni, ja im želim su sreću. Mislim stvarno da ja nisam tu nitko ko bi trebao da išta njih posavjetu ili da komentira. Ja iskreno želim da tu uopće ne dolazi do ikakvih sukoba mišljenja. Evo, to je moje iskreno moje neko mišljenje. Evo, sad su oni to riješili, hvala Bogu i to je to. Sad moje face, ja uvijek radim face, uvijek. Ja sam tužna, ali sam sretna, ali sam... Nećem ti rođendan, Iva, hvala ti. E, Milane, hvala ti puno. Ajde da čujemo još nekoga za komentar. Evo Ermina. Evo pa će Đedović. Đedović je nisam cijelo večer. Možete svi. Ermina, izvoli. Evo ovako. Ja bih željela da prokomentarišem Šopičku. Ona je za mene prijatno iznenađenje u ovoj cijeloj vezi, pošto znamo da Šopička ima ogroman ego, jako je rečita, ne dozvoljava sebi neke stvari. Pusti o njoj ego. Molim? Spusti o njoj ego. Da, nije on njoj spustio... Nije on joj spustio nikakav ego, molim te, pusti me. Nije on joj spustio nikakav ego, nego to Šopička, vjerovali ili ne, radi stvarno iz ljubeva, ona je mnogo zaljubljena u njega i ona jednostavno ne želi da dovodi sebe u tu situaciju, da mu kontrira jer zna šta mu smeta. Ona se više puta ujede za jezik i jednostavno povuče se, ne želi da diže tenziju uopšte. Ali se itekako zapita poslije i nju itekako pogode svaka jedina riječ što njoj Stefan kaže. Ona to možda ne pokaže odmah. Ona se odmah baci u razmišljanje i ona jednostavno, što je lijepo kod nje, ona ne razmišlja sada na danas i sutra. Ona razmišlja stvarno o budućnosti. Ona kaže šta će to biti. Pa ja iskreno se slažem sve što si rekla i iznenađena sam koliko ti mene dobro poznaješ. Evo iskreno ti kažem. Zato što ti odgovaraš. Očito ima svoje mišljenje. Ne. Uglavnom... Koliko ti mene ne poznaš, jebano? Važno, doćeš na tebi. Sad komentarišem nju, polako. Uglavnom, ona mene je stvarno... Ja sam stvarno mislila da će se oni više svađati, pošto ona je jako dominantna i on je dominantan. I jednostavno niko... Ja sam mislila da tu niko neće da popusti. A očigledno... Nije, to je činjenica. A očigledno, ona pokazuje ovdje dijelima koliko nju je stalo do Stefana, da jednostavno proguta neku situaciju, da ne bi došla u sukob ili slično. I ona njemu... Moje mišljenje, znači ovo nije šlihtanje, ali slično nešto. Ona njemu svakodnevno dokazuje to. Ja to stvarno vidim i pričam mnogo sa njom vezano za tu situaciju. Što se tiče Stefana, Stefan isto tako. I on je se isto mnogo promijenio. Znači, cveta pokazuje. Ja nikad nisam vjerovala da Stefan... Znači, imala sam priliku da vidim Stefana i Ivu. Izvini, Iva, što te sada miješam u ovaj koš. Nikad nisam mogla da primijetim tu nežnost, tu brižnost, koliko on brine o njoj. I on ne razmišlja da li će to neko drugi protumačiti, ne znam, da kaže, jo, vid kaka je cica maca postao i slično. Ali on se stvarno brine o njoj i vodi računa također. Kuba mi jaja. Ne, pusti, to je glupost, imat ćete vi sluškinju. I uglavnom,
oba dvoje su se jako na pozitivno promijenili, mnogo mi se dopadaju. Hvala, hvala. Ajde, neko da vas iskritikam. Đedoviću. Evo mi se neko iskritikam. Ja ću poslije Đedoviću. Dobro večer, Milane. Pa ja sam i tog dana sam tu raspravu čuo. Što se tiče toga, Ivana jeste u radiju, ja znam generalno Ivanin stav po tom pitanju i tih poroka i svega ostalog. Ivana jeste u radiju krenula, Bože mi oprosti, kao da će da opravda sve narkomane ovog sveta, sve kockare, jeste krenula, na kraju se čupala, ali ljudi ili ne znaju kako se ovde priča ili ne znaju kako šta u medijima prolazi, oni krenu od kulina bana i posle 20 sekundi ih više niko ne sluša, umjesto u tih 20 sekundi da kažu šta imaju, pa da kasnije ako imaju prostora objašnjavaju ili ne. Znači, dok drže pažnju ljudima, onda kažu šta imaju konkretno. Posle toga, ako bude objašnjenja, bude, ako ne bude, i za to te zabole, jer si suštinu već rekao. Znači, i oni nikako da skapiraju da se na takav način stvari pričaju. Tako je Ivana platila danak na iskustvu u komunikaciji tog dana. Inače, kažem, generalno znam Ivanin stav. Stefana je tu više iznerviralo to što... Nije bila mama sina što se kockao nego što se vadio. Znači, Stefana je tu više iznerviralo što je ona tu obrnula, što je krenula kada je videla njegovu facu, promenu njegove face, ona se već krenula da se povlači i da obrće priču nisam, a to jeste izgledalo tako. Da, onda mi je prebacila kao na cigare, kao ja sam, znaš, kao da li ona puši, ne puši. Tu je ona, tu ona kad vidi Stefanovu facu, oni se jesu zaljubili, to se vidi, ali Ivana po prvi put pokazuje indicije da može da se povuče iz te svađe, da ne ide ko luda, ko fiknuta, da gura do kraja, i to je super stvar, to se nekako zove neki kompromis i tolerancija, ali Stefana je to u tom trenutku iznerviralo, jer je on razumeo to baš onako kao što je u tom trenutku delovalo. Ona je samo tu nije znala uopšte i krenula je da se čupa, njemu je to delovalo kao da se ona vadi iz te situacije, a ne da vadi situaciju od njega. Znači, da njega smiruje, i onda je na to ispizdeo i rekao je šta je rekao. Jeste rekao krupne reči, ali ovaj, kako se zove... Ali... Pa dobro, mislim, nisam trebao nešto da spominuš, ali ne znam. Naprimer, dobro, nije vređao, nije psovao ništa. Ne, nije. On je, možda jeste, tim izlaganjem uvredio. Tim izlaganjem je jeste uvredio, ali možda iskoristio jednu ili dve uvredljive reči u svemu tome. Sad ja vraćam, film jeste. Ali je super stvar što Ivana najzad pokazuje da pod nekim pritiskom emocije ili bilo čega ume da napravi kompromis, a neko budala da drži zadrto jedan pravac kojim se drži, na primjer, u prijateljstvu. Ali vidiš, gledaoci vide promjene i sa njegove i sa njene strane. I vide, ma sa njegove promjene, s njegove strane se isto vide promjene, s njene se vide. Imali smo mi priliku da gledamo još jednu njegovu vezu koja je više ličila na poslovno-tehničku saradnju nego na vezu, a ovo već liči na vezu. Mićo? Ja ću biti jako kričan, neću ja kao Đerić, biti jako kričan. Ja sam bio tada, pored Stefana sam sedio, bio sam na cijelo vrijeme te njeve svađe. Stefan je bio jako kivan na nju zato što ona opravdavala neke stvari gdje je Stefan pokušao u emisiji to je da objasni da to nema nikakvo opravdanje. I tu je došlo u startu do mišljenja koje se razmimoilaze, gdje je ponovo Ivana pokušala da opravda to rečeno kad je vidjela da Stefan neće da čuje za tu priču. Ona je počela to malo da ublaži tu priču, da onda otišla. Onda je Stefan sam pričao sa sobom, pokušao da mene uvuče u tu priču, ja sam čutao, jer sam znao da on mora da je stresio. Stefan ima jedan problem, to se zove fitil jako kratak. I Stefan u tom momentu kaže sve što misli. Poslije se pokaje kao uvijek, ali kaže to što misli, a to što misli nije uvijek u pravu. Nekada je u pravu, a nekada nije. Mislim da neke riječi kaže koje su teške i to ne smije da kaže za devojku sa kojom... Ja znam da on Ivanu zaista voli. On njoj kaže svašta, ali je voli. Sad može i da laže da se nije zaljubio, sad se vidi već. Vidi se to jasno kao dan. Tako da neke stvari mora... Ja namjerno nisam htio tada ništa stanje da rekao da pričam. Pustio sam da on istrese iz sebe to sve što ima da kaže. Mićo, da li će ovdje... U ovoj vezi žena odigrati glavnu ulogu, jer će biti ona ta koja mora da iskalkuliše, istoleriše tih 10 sekundi njegovog besa i da učuti, da ne bude, da ide tuk na luk. Da, ona je to i radi. Ivana je ta koja je sad počela to da radi. Međutim, moramo da se vratimo na početak.
njihovog poznanstva, kako je to počelo, ko je s kim bio u vezi. Sad Ivana odlično zna sve kako Stefan funkcioniše. Stefan isto zna kako Ivana funkcioniše. To je prednost za njihovu vezu. Ali za sujet unutar njih i tu neku stvar je vrlo teško. Zato što sad šta god uradi Ivana, da, ja to gledam. A nešta liči, a nešta, oni se tu i odmah... Jeste, tu je dolazi do sukoba. Olakšavaće okolnost da vezu, da isto isto teška, da nije pojedinačno, tako da je to masa dioštje, zato ću... E, slažem se s Mićom, slažem se s Mićom, sve što si rekao Ćomi. Samo bi dodao da, eto, imali smo taj razgovor posle toga sukoba što smo imali, eto, nije, mislim, sukob. To što sam je provalio da je krenula da me nešto farba i to da mi je uvija u foliju, jednostavno sam je rekao i tad da ne pokušava na neke načine nešto da ublaži, da ono, ja sam mi rekao, budi direktno u kost, mi reci sve što imaš, sve, znači nebitno je dalje loši ili dobro, nemoj da me farbaš i foliraš, znači budi direktna, sve bi bilo drugačije. Samo da meni Ivana, Ivana došla poslije, rekla, kao ono, stani, nisam takva ti, i onda kad ona kada ti smo deš, ja se smiju, meni je to nekako, to mu lično Ivana jako pozitivno bezobrazna, drska, drčna, i onda kad Ivana počne, onda vidi se ta promjena, znači niša, to Ivana ta koja je bezobrazna, drčana, i ona i kako to stani, Stefan, ti smo je dečko, što znači ako je to ime ljubavi, to je za pohvalu. A ako ime ljubavi, ja to, onda to stoji. Pa ima očigledno, čim su reakcije tako. Ali stoji pred njima još stvari koje su nedorečene, koje nisu objašnjene. Biće tu loma, međutim, izgleda da se voli, izgleda da se zaista voli. Ajde, idemo dalje, da vidimo sljedeći videoklip. Hvala vam.